Ono što je zanimljivo, to je da u Crnoj Gori koja ima birača nešto manje nego Novi Beograd, niko nije primetio svih ovih godina da je formiran Škaljarski i Kavački klan. Dva najmoćnija narkoklana u Evropi su formirane u zemlji koja ima manje ljudi, manje birača nego Novi Beograd. I to niko nije primetio. Nije primetila njihova bezbednostna agencija, nije primetila policija, nije primetila politika, niko nije primetio. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Upravo ste spominjali te neke druge za koje se takođe priča ili piše da imaju 640, nešto manje od 640. Zašto je bilo potrebno u ovome trenutku, da li je prosto pogrešan tajming, ako tako možda se kaže, otvoriti pitanje novca, odnosno računa Dragana Đilasa? To pitajte one koji su to otvorili. Pa vi ste prvi koji je to pričao javno. Ne, ja sam pomenuo samo. Ali prvi ste, niko pre vas nije pričao o tome. To sam pomenuo. I to sam pomenuo na držanje pridika od onih na najgluplje moguće teme. Evo, pošto ću sad, otvorili ste to i gledat ću da što manje ulazim u tu temu. Zato što me je sramota kako ova zemlja pljačkana i razarana. Do tih granici, do tih mera, da je to bilo neslučajno i da tek danas otkrivamo razmere te pljačke. Ja sam u odgovorima na pitanja rekao, nemojte da se bavite glupostima i ludostima, ko Boga vas molim. Bolje razmišljajte kako da odgovorite odakle vam računi i u Švajcarskoj i u Mauricijusu. Sad vam kažem, pošto sad saznajem mnogo više, imate 50 računa, ne dva, 50 računa u preko 17 zemalja. Vidite, i ti krijumčarski i švercarski kanali koji se sada istražuju u okviru carinske mafije, pa je prekjuče priveden i prekjuče, tako ili pre tri dana, priveden i doskorašnji direktor carine i juče je priveden visoki funkcioner carine Nemanja Manjak. Dakle, oni, dobar deo tih tragova vodi iz Crne Gore. Dakle, oni su te cigarete koje su švercovali dovozili iz Turske i jednim dobrim delom iz Crne Gore. Oni su... dobar deo tih krijumčarskih roba, akciznih roba prevozili i preko Crne Gore. Dakle, Crna Gora je aktivno učestvovala u tome. Pa sad kad znate da je na čelu te... Ko je otvarao granice? Ko je puštao kamione? Neko iz carine, da. I prvi osumnjičen je naravno direktor carine i njegovi najbliži saradnici. Oni znaju o čemu se tu radi. Kažu u policiji da svi tragovi, mi pišemo o tome... Došao je do promene na čelu carine, došao je Branko Radujko. Pišu, svi tragovi do sadašnjih istrage vode ka, umalo da kažem, bivšem, ali još uvek ne bivšem, nego aktuelnom predsjedniku FSS-a Slaviši Kokezu. Kokezi koji je između ostalog i o tome saslušan i trebalo bi ovih dana, koliko ja znam, ponovo da bude saslušan o tome. Kakve veze predsjednik Fudbalskog saveza ima s carinom? Pa on je po iskazima ljudi koji su do sada saslušani... On je bio šef carine. Jedan od organizatora, nije bio šef carine, nego je bio jedan od organizatora te grupe koja je napravila paralelni sistem carine. Oni su godinama unazad provozili kroz Srbiju i uvozili u Srbiju akciznu robu, naftu, cigarete, luksuzne automobile, barkiranu skupu garderobu i drugu luksuznu robu, tehničku robu i svašta nešto, ne plaćajući carinu, izbjegavajući carinu. Govori se da je Srbija oštećena za najmanje 600 miliona evra. Procena policije nadležnih je da je država u tom poslu oštećena za 640 miliona evra. Da li je to zaista tako i šta je tu sve uračunato, ne znam. Sve da je oštećena ne za 640 miliona, nego recimo za 6 miliona, 100 puta manja da je cifra, svejedno bi to bio veliki kriminal. A to je dugo trajalo, to je trajalo godinama. To je trajalo po onome što sada ja znam i što su mi rekli ljudi iz istrage, 3 do 4 godine, ali verovatno i duže, to je sad teško utvrditi koliko je trajalo.
Mada postoje, kako da vam kažem, tu sve postoje, dakle, problem tih koji su se bavili tom takozvanom carinskom mafijom je što tu postoji mnogo svedoka. Znate, kada vi preterujete šlepere pune cigareta iz Crne Gore preko Srbije za zemlje Evropske unije, najviše su vozili prema Rumuniji, kada švercujete tankerima preko Dunava naftu i naftne derivate u Srbiju, tu ima mnogo svedoka. Dakle, tu ima mnogo ljudi koji su prosto fizički morali da rade i da učestvuju u tome. Dakle, i onda je to nemoguće sakriti i to će svakako da ispliva. Oni ti ljudi, mnogi ljudi koji su učestvovali u tom lancu, oni su mislili da to rade po nalogu samog vrha države. Ali moram da vas pitam nešto. Evo i vi često, mi sad vidimo vaše naslovne strane Informera za proteklih i nedelja i meseci, gde se zaista mediji bave ovim važnim pitanjima i najčešće čujemo tužilaštvo mora da istraži, tužilaštvo mora da reaguje. Zašto niko ne reaguje? Tužilaštvo reaguje, carinsku mafiju vodi tužilaštvo. Dakle, istragu carinske mafije vodi tužilaštvo, istragu klana zločina, klana Belivuk također vodi tužilaštvo, očekujemo da se tužilaštvo... Tako je, u ovoj zemlji od dosističke reforme pravosuđa tamo ovih, kojih je Marić mnogo voleo, dakle, oni su promenili zakon i sad policija manje više nema nikakvo ovlašćenja, tako je to i u Evropi, šta ćete... Tužilac naređuje sve i vodi svu istragu. Sad se čeka tužilac iza Đilasa. E pa, ja sam zapravo... Ali, Vučko, mi sad znamo da je predsjednik Fudbalskog saveza kontrolisao carinu. Da je on otvarao rampe za ulaz kamiona sa drogom. On je učestvovao jedan od... Čekaj, da postoji jedan mehanizam za slobodne kanale droge preko Srbije i ko zna kakve... Mariću, pogledajte vi u to. U tom su umešane državne strukture, ne samo u Srbiji, nego u više zemalja. Dakle, imate u zvaničnim papirima ne jedan, nego nekim danima i više kamiona, a nedeljno bar 3-4 nekim danima, nekim nedeljama i 10 kamiona, koji formalno u papirima carinskim voze od Bara ili Podgorice prazni do Rumunije, Mađarske, Hrvatske, najčešće do Rumunije. Tamo su imali najbolju kombinaciju. Dakle, a u stvari su ti kamioni puni cigareta. I sad on dođe iz Bara, Podgorice, dođe na granični prelaz sa Srbijom, propuste ga crnogorski carinici, što i nije čudo, tamo je država poprilično mafijaška i švercarska, kao što znamo, odavno. Onda uđe u ovom kombinacijom kriminalnom, očigledno je to umešani Kokeza, kažu i još neki, iz vrha, vidjet ćemo ko sve, i onda taj kamion ide kroz Srbiju. Niko ne sme da ga pipne. Niko ne sme da ga zaustavi. Saobraćajac ne sme. Ako ga zaustavi slučajno saobraćajac, odmah mu se javlja puštaj. Dolazi i on takav prolazi našu granicu, opet po nečijem nalogu, iz vrha, i onda ulazi u Evropsku uniju. I ti tviteraši ne kažu sad bravo policija, pa vi ste stvarno radili, izvinite, ni mislili smo da ne radite ništa. Ne, samo krećemo na drugo. Očigledno, zašto bi ga pustio carinik Evropske unije da uđe na teritoriju Evropske unije? Šatro prazan kamion. Pa vidi se iz aviona da nije prazan. Vidi se da je pun, vidi, i on je iskusniji carinik, možda vidi, uprema se, što bi rekli naši seljaci, da nije prazan nego da je pun. Dakle, i on pređe u Rumuniju i te se cigarete koje koštaju u Crnoj Gori, ne znam, pola evra po pakli ili 75 centi, tamo prodaju za 5-6, i to na veliko, za 5-6 evra u zapadnoj Evropi, gde paklica košta 7-8-10 evra. Ogromni profiti. Na jednom kamionu su ovi naši ovde, koji su to terali kroz Srbiju, imali između 150.000 i 250.000 evra. I to su radili u dugom vremenskom periodu. Izgrnuli su ogromne pare. I nisu radili samo cigarete, nego su radili i uvoz luksuznih automobila, gde su smanjivali osnovicu, gde su zarađivali ogromne pare. Znate, vi uvezete, vi imate jedan šokantan podatak. U carinarnici Horgoš, prosečna cena u poslednje 2 ili 3 godine, prosečna cena od carinjenog vozila je više od 2 puta manja nego prosečna cena od carinjenog vozila u carinarnici Niš. Ispada, kad neko gleda papire, neko bi rekao, u Nišu žive sve sami bogataši i voze skupa kola, a gore u Subotici, na severu Srbije, u Vojvodini, ne znam gde, u Novom Sadu, pa sve do Beograda, živi neka sirotinja koja vozi samo neke puntiće. Pa nije tako, ali tako? Nije tako. Nego su najskuplje automobile prikazivali lažno, kao havarisane, kao poplavljene, ovako, onako, i onda ih ovde prodavali po punoj ceni. I zarađivali ogromne pare. Jel mislite da su naše granice slučajno bezbedne? U zadnjih nekoliko dana, preko 200 kilograma su pripadnici Uprave granične policije zaplenili. To nije tek tako. To su operativne obrade koje se vode i koje se rade.
Vi vidite u kojem, ja mislim da smo mi već, evo sad, ovo je drugi mjesec ove godine, mislim da smo prešli već tonu zaplanjenih narkotika. I govorili se o tome da niko nije zaštićen, evo sad je uhapšen biznismen i lažni humanitarac, kao kažu mediji, Vojkan Krstić, sa još pet osoba, da, zbog sumnje da je malverzacijama zaradio 10 miliona i policija je tu reagovala. Mediji su pisali tog slučaja, govorilo se o Spasilačkom centru Srbije, o privatnoj vojsci koju on malte ne posjeduje, velikom kompleksu ga se ovdje obučavaju. Za nas u policiji nema zaštićen, mi uopšte ne znamo ko su ljudi koje hapsimo. Mi imamo obrade, mi imamo dokaze, te dokaze podnesemo tužilaštvu, tužilac kaže ovo je za hapšenje i mi to radimo. Verujte da ministar unutrašnjih poslova ne zna kakva će hapšenje biti, to nije njegov posao. Moj posao je da obezbedim mogućnost da pripadnici policije rade, da rade svoj posao, da bespogovorno poštuju zakon. Nema zaštićenih. To je steljine vlade. Znate, vrlo je zanimljivo, ja stalno to slušam, kako smo, baš to, kako smo nesposobni, kako je Srbija nebezbedna. Čekajte, molim vas, pogledajte samo rezultate. Pričajte o stvarima koje mogu da se izmere, koje mogu da se dokažu. Svaki dan, nema ni jednog jedinog dana da ne padne neki narkodiler. Nekad veći, nekad manji. Onda su imali kombinaciju sa markiranom garderobom. Uvozili su najskuplje ove koleginica, zna, nisam baš ekspert za te preskupe marke od Gucija. Ne brinite, nisam nije. Od Gucija pa nadalje. Dakle, i prikazivali su ih kao bofulu robu koja se beri na kilo. I onda su plaćali, zamislite vi sad, uvozite, ne znam, Versace, Gucci, ne znam koje sve marke, i onda ih merite na kantar i kažete ovo je jeftin kineski tekstil gde se osnovica plaća na kilo. A kakav je taj uspon? Kažu neke procene da je više za ovih nekoliko godina, koliko su to radili, da je više od 600 miliona evra bio profit. Zamislite vi to. I sad vi meni, dolazimo do pojente, Mariću, hoće sad, zašto bi to neko dozvoljavao? Ajte u Crnoj Gori, ajte u Srbiji, ova naša banda ovde. Nego ko je to njima u Evropi dozvoljavao? A oni su očigledno da su deo nekog lanca. Pa naravno. Oni su zajedno pravili pare da bi sproveli na kraju, naravno, da bi svi se bogatili, ali im je vrhovni cilj bio da sprovedu na kraju veliko zlo u Srbiji, da otmu vlast. Hajde da krenemo, Saša, s obzirom da si nam se ti sad pridružio od naslovne strane Srpskog telegrafa, evo, ko mi Guta dopusti, carinska mafija u kesama za đubre iznosila milione. Mi ćemo danas da pričamo o ljudima koji su za korupciju jako stručni, Mario Spasić i Uglješa Mrdić, koji je nekada bio u Agenciji za borbu protiv korupcije, sad je narodni poslanik. Koje su vaše saznanje vezano za ovaj slučaj? Pa, Srpski telegraf se naravno bavi ovom temom naširoko kao među prvim medijima, ako ne i prvi koji se bavi ovom temom pre više od godinu dana, kada još niko nije ni naslučivo ili jako mali broj ljudi u državi znao šta se sprema i šta se dešava, šta se odigrava tu negde iza naših očiju. Ovde je konkretno priča vezana za carinu i bojim se da je to priča koja će tek da puni naslovne strane, odnosno da se odmota, odnosno da će tu doći mnogo ljudi pod udar zakona, jer ovdje smo, ono što smo danas pisali, ono što se danas vidi iz naših saznanja i saznanja iz istrage je da je ta neka, odnosno ta carinska mafija, bukvalno privatizovala carinu. Da su se oni bukvalno obogatili, to nije ono obogađenje od milion evra, to su desetine miliona evra, to su ogromni novci, to je količina para da vi možete da radite bilo šta, da možete organizirati bilo šta, ne u Srbiji, nego negdje u svetu. Znači, toliko je novca u opticaju bilo, razrađene kombinacije, u sve to su uključeni kriminalni klan, odnosno jedan kriminalni klan, jedan običan dan na poslu ovih ljudi na carini je bio tako što iz Turske vam stigne, recimo, stignu vam cigarete, pazite, švercovali su i cigarete i gorivo i sve ostalo, naftu, crno zlato, takozvano, stignu cigarete, stoje u tom carinskom skladištu, posle toga taj turski proizvođač odustane od te robe, odnosno neće da ide dalje, roba se naravno, sad kreće priča, izvadi, ubaci se stari papir, vrati se roba se vrati u Tursku, odnosno vrati se bezvredni stari papir. Naravno, očigledno da su novac plaćali u kešu za cigarete tamo u toj osobi koja je, ili toj firmi koja im je isporučila cigarete, a oni su posle dalje švercovali cigarete u zapadnu Evropu i
od jednog tog dana rada je ostao od jedne ture po 150.000 evra. Mnogo veće, mislim, i ovo su ogromne pare, naravno, mnogo veće pare su se još dobijale švercom nafte, baržama iz Ukrajine, tu šta se sve radilo. Mislim da će trebati bukvalno timovi, istražni timovi da raspetljaju koje sve tu učestvuju, sve šta je ko radio. I naravno nije ovde sad carina da se svela na tog smenjenog Tomića, na Kokezu, na osobu koja je bila u Crnici Beograd, mislim se zove Željko Petrović. Željko Popović. Željko Popović, znači nije se svela samo na njih. Imate tu vjerovatno dalje, ako bude išla istraga, sigurno će ići dalje. Vjerovatno će se doći do vrha policije i do još nekih koji su u tome učestvovali. Kako je moguće da ipak država, bez intervencije države, to uspostavi se takav lanac kriminalni i to na tako osjetljivo mesto kao što je carina? I sad može jednom, ovo što ste izjavili, kako je bio razrađen sistem, kupac odustane od, ne znam, cigareta, oni kao vrate, pa to jednom da se desi. To je bilo uhodana šema. Tako je. Sistem. Napravljen paralelni sistem. Ali tako da nikome ne padne u oči to da se... Pa tako što su svi koji su u tome bili, imali su zatvorenu priču do toga. Pogledajte jedan detalj. Znači, čak su ovim ljudima koji su trebali, recimo, da kontrolišu na terenu dotok naftnih derivata, ostavljali su njih bez goriva u služenim automobilima, znači otprilike 20 dana su radili i kontrolisali, 10 dana nisu imali gorivo. Pazite, koja ironija. Ovi okreću tone goriva, ovi nemaju inspektori, odnosno na carini nemaju gorivo da odu da rade svoj posao i u tih 10 dana kad oni nemaju goriva da rade svoj posao, osim da daju pare iz svog džepa i da kupe gorivo, ovi rade najnormalnije i ubace desetine, stotine tona naftnih derivata. Vrlo interesantan detalj je da kako je taj sistem razrađen, počeo od direktora Tomića. Kažu da je više nije dolazio na posao nego što je dolazio. To naravno ne smanjuje njegovu odgovornost. Tek treba istraga da utvrdi njegovu odgovornost. Vrlo će biti interesantno za javnost posebna analiza kako su prolazili luksuzni, najluksuzniji automobili. Ako treba da se carini 70% lupama, ako treba da bude 70.000 evra na auto koji vredi 200-300 hiljada, oni su ga carinili na 10, 15, 20.000. Tako da su to razrađivali šeme u Beogradu, Šapcu i na drugim carinskim ispostavama. Ljude su sklanjali koji su trebali da rade kontrolu. Sklanjali su sa radnih mesta, rekli ne dolazi sutra narednih 5 dana na posao, dok oni ne završe svoje poslove sa svim interesantnim robama koje su donosile, ovo što je Saša rekao, koje su donosile velike profite. Jednostavno, taj sistem je funkcionisao, naravno, javnost da traži odgovor i koliko to vremena trajalo. Očigledno je mnogo dugo trajalo. Ali to je sad interesantno. Kokeza je neko koji je bio na čelu Fudbalskog saveza Srbije, neko koji je predsednik... I kakve veze ima sa carinom? Upravo tako. Sa drugim biznisima. Upravo tako, ali još nešto. On je neko koga je i predsednik Vučić, kome je predsednik Vučić učinio i koji ga je cenio. Dakle, nije mi jasno kako je... Imao je poverenje u njega. Dakle, ma i učinio. Znam ja šta govorim. Gde ste vi, gospodo, istužila što da kažete šta je tu istina? Zašto ćutite? Što se krijete? Gde su svi nadležni koji to treba da utvrde? Kokeza, svi znaju da si lopuža. Ceo grad zna da je Kokeza lopuža. Da je... P. Etina i svi znaju da je Slaviša Kokeza lopovčina. Dobar dan i hvala još jednom što ste došli na današnju konferenciju za štampu Stranci slobode i pravde. Mi danas ćemo pokušati da budemo efikasni i što sažeti, otvarajući nešto što mi nazivamo dosije Slaviša Kokeza. Dakle, Slaviša Kokeza nije bitan zbog Slaviše Kokeze, on je samo simbol jednog urušenog, korumpiranog sistema Srpske napredne stranke i on je snažan simbol i funkcioner ove partije koji je došao do neslućenog bogatstva za samo 7 godina. U tom smislu, ja sam želeo da vam pokažem nekoliko prvo fotografija koje na određen način slikovito pokazuju put ovog čoveka, to jest put funkcionera Srpske napredne stranke u jednom kraćem vremenskom periodu. Kao što vidite, Slaviša Kokeza je gospodin ovde sa leve strane Tomislava Nikolića, bivšeg predsednika Republike, i Aleksandra Vučića, sadašnjeg predsednika, koji sa zavojem na glavi pre 11 godina sedi kao čovek koji se tada predstavljao kao njihovo obezbeđenje nakon
protesta zbog hapšenja Radovana Karadžića. Dakle, ovo su njegovi počeci, ovo su počeci njegovog proboja i počeci njegove medijske prisutnosti. Sledeća fotografija pokazuje promenu miljeja i okolnosti u kojima živi i funkcioniše Slaviša Kokeza kao jedan od moćnih simbola uspešnosti nove naprednjačke elite koja je jedna bučna manjina u ovoj zemlji. Kao što vidite, ovde se nalazi uz predsednika Vučića tokom žustrog navijanja predsednika na jednoj utakmici, pri čemu gospodin Kokeza onako zamišljeno gleda u daljinu. Dakle, ne deli entuzijazam predsednika, već razmišlja o lukrativnim ugovorima i ličnom bogaćenju, što ćemo kasnije pokazati. Dakle, taj njegov pogled dosta govori, jer on tu razmišlja upravo o ciframa koje treba da mu se sliju u džep. I na kraju, veliki projekat na prednjački, 500 miliona evra za stadione širom Srbije. Kao što vidite, predsednik Vučić u prisustvu popularnog meska gradonačelnika Leskovca, ministra za omladinu i sport Udovičića i naravno Slaviša Kokeza tu, koji takođe zamišljeno gleda u daljinu razmišljajući koliko će on kao posrednik u poslu otimanja državnih narodnih para od 500 miliona evra se sliti u džepove njega, to je s njemu u bliskih firmi. A kako je taj čovek došao na tu poziciju i zašto mi danas o njemu pričamo? Pre svega, ja ću ponoviti ono što sam rekao prošli put, sve što Slaviša Kokeza dotakne pretvori se u zlato. On je u nekom smislu savremeni kralj Mida, dakle, za one koji ne znaju, u mitologiji, u grčkoj mitologiji, to je bio kralj koji je imao prokletstvo da sve što pipne pretvori se u zlato, uključujući sobstvenu kćerku. Dakle, taj čovek je ušao u biznis 2012. godine, ili malo ranije od toga, formirajući svoju firmu koja se zove ProInter. Ta firma se bavila donedavno IT tehnologijama, to jest informacionim tehnologijama, i obezbeđivanjem softvera, hardvera i svih ostalih stvari koji su potrebni za funkcionisanje ovog segmenta. Njegova firma je od početnog prihoda, koji je iznosio 150.000 evra u 2011. godini, došla do 50 miliona evra u 2016. godini. Naravno, ovo sve kroz poslove i tendere sa državnim organima, državnim institucijama, javnim preduzećima i ostalo što ću kasnije pročitati. Takođe, Kokezina firma ProInter je uspela da kupi Eurosalon, nekada gigant industrije nameštaja u Srbiji, za 190.000 evra. Da bi samo zgradu na sajmu u Beogradu za potrebe Beograda na vodi prodao državi za čak 16 miliona evra. I naravno, kao dragulj u kruni Slaviše Kokeze i ove naprednjačke, novo naprednjačke poslovne biznis elite, je preduzeće Win-Win, za koje ste verovatno čuli. To je taj dragulj u njegovoj poslovnoj mreži, koji je povećao prihod sa 5 na 150 miliona evra otkad su Srpska napredna stranka, otkad su na vlasti. I on je prodao Tehnomaniji i drugoj jednoj firmi za ogroman novac i time je Slaviša Kokeza naravno ostvario dodatne prihode. Treba da dodam i to da sam danas pitan od strane nekih vaših kolega da li će ova konferencija za štampu biti o sportu. Neće biti o sportu, ali ću samo reći par stvari. Pošto je Slaviša Kokeza, osim što je uspešan naprednjački biznismen sa privilegovanim položajem i pošto je simbol otimanja narodnih para od strane naprednjačkog režima i stvaranje nove poslovne elite Srpske napredne stranke, on je istovremeno i predsednik Fudbalskog saveza Srbije. Ja ću samo reći da stanje u našem fudbalu dosta govori o tome koliko je uspešan Slaviša Kokeza. Ali ono što jeste bio uspešan su dve stvari. Prvo, za selektora mlade reprezentacije Srbije postavio je Neška Milovanovića. Inače, poverenika Srpske napredne stranke za Lučane i bliskog rođaka Radoša Milovanovića, večnog, čuvenog direktora fabrike Milan Blagojević u Lučanima, namenske industrije. To je onaj čovek koji je, kao što znate, organizovano dovodio radnike da mu aplaudiraju na suđenju zato što je osumnjičen da je doprineo smrti nekoliko radnika i sećate se onih nemilih scena gde su ti ljudi vređali oca, majku i sestru poginulog radnika.
Druga stvar po čemu je u okviru fudbala poznat Slaviša Kokeza, to je da se sprema da uvede takozvanu VAR tehnologiju, a sada ću vam pokazati kako to varanje države Srbije i naroda Srbije izgleda u praksi. U periodu od 2013. do 2017. godine samo dve Kokezine firme sa državom su potpisale preko 200 ugovora, vrednih 52 miliona evra. Pri čemu je, na zamislite ovo, 43% tendera njegova firma ProInter bila apsolutno jedini ponuđač. Dakle, ponovit ću, jedini ponuđač u 43% tendera i potpisano preko 200 ugovora sa državnim institucijama, javnim preduzećima, ministarstvima i u vrednosti od 52 miliona evra. Samo od Elektroprivrede Srbije Kokezina firma je dobila preko 50 ugovora i pri čemu je on njima obezbedio, ili kako klinci kažu, valio sve moguće IT proizvode i usluge od računara do softvera za obračun električne energije i TV pretplate do tonera i tako dalje. Firma ProInter, koja je 2012. ponavljam, dobila samo jedan tender, uvećala je tako svoj prihod za fantastičnih 350 puta za 7 godina postojanja. Sa 150.000 evra u 2011. na 52 miliona evra u 2016. godini, dok je Win-Win za 4 godine povećao prihode sa 5 miliona evra na 150 miliona evra. O samom Kokezi dosta govori i podatak da je bio osnivač firme, ovo zaista nije šala, dakle unapred vam kaže, koja se zove Srećni milioner. Ovu firmu je međuvremenu Slaviša Kokeza ugasio, ali nema sumnje da mu je Vučić, to jest ovaj režim, obezbedio status srećnog milionera u osiromašenoj Srbiji, kao što ste čuli iz priloženih podataka. Kako je Slaviša Kokeza postao čovek koji sve što dodirne pretvori u zlato i simbol uspešnog naprednjačkog biznismena i simbol nameštenih, unapred dogovorenih tendera, otimanja novca iz džepova svih građana Srbije? Ja ću sada da vam pročitam spisak ministarstava, javnih preduzeća, institucija sa kojima firma Slaviše Kokeze ima lukrativne ugovore koji su mu obezbedili rast firme od 350 puta i enormno bogaćenje od čak 52 miliona evra. Dakle, Slaviša Kokeza definitivno jedan od najuspešnijih biznismena danas u Srbiji, čovek koji je počeo, neki zlobnici kažu, kao prodavac cigareta u Zemunu, neki kažu kao vlasnik kafića na granici između Zemuna i Novog Beograda. Danas je to uspešni biznismen, naprednjački biznismen sa privilegovanim poslovima, sa rukom duboko gurnuto u džep građana Srbije, što mu je omogućio Aleksandar Vučić i ovaj režim, koji verovatno sada, kada bude čuo ovo, će reći da on o tome pojma nema i da je sve po zakonu. E sad vi meni kažite, ne vi lično, ali gospodin Kokeza i Aleksandar Vučić, kako je moguće da neko za 7 godina učestvuje na preko 40% tendera kao jedini ponuđač, kako je moguće da neko uveća prihod svoje firme za 350 puta i kako je moguće da neko čisto prihoduje 52 miliona evra za ovih 7 godina vlasti Srpske napredne stranke, i to baš tad kad je Srpska napredna stranka na vlasti. Veljko Belivuk, Marko Miljković ponovo su danas saslušani u tužilaštvu za organizovani kriminal i, kako saznaje naš portal, negirali su krivicu i povezanost sa nekoliko likvidacija koje su izvršene u Crnoj Gori. Belivukova uloga i prošlost u Srbiji je ponovo aktualizovana, i to nakon njegovih tvrdnji na prethodnom saslušanju da je on sam, uz Zvonka Veselinovića i ubijenog Aleksandra Stankovića, a po nalogu države, organizovao čuveno fantomsko rušenje objekata u Savamali. Ukoliko tužilac nastavi da podmeće dokaze protiv nas i izmišlja, biću prinuđen da ispričam sve što smo radili za državu. Počeću od Savamale, a posle ću i o mnogim težim krivičnim delima. Zapretio je u tužilaštvu Veljko Belivuk, a preneo portal Nova.rs. Mladići koje je on poslao su rušili 2016. godine u Hercegovačkoj ulici. On je striktno rekao da iza svega toga, odnosno iza rušenja, stoji on, Zvonko Veselinović i Aleksandar Stanković, ubijeni Aleksandar Stanković, koji je svojevremeno bio i njegov najbliži saradnik. Tako da mi smo imali situaciju da zapravo čujemo potvrdu onoga što se
u proteklom nekom periodu i pominjalo, a to je da zapravo grupa, klan Veljka Belivuka je negde radio neke poslove za državu. Mi, nažalost, nemamo reakcije institucija, pre svega tužilaštva koje je ovde, ali zanimljivo imamo reakcije i sadašnjeg predsjednika. On je rekao da su to uradili kompletni idioti, onda je bio precizniji pa je rekao da su ti kompletni idioti u tadašnjem vrhu vlasti, a to su bili Siniša Mali i Goran Vesić, i da će odgovarati. Jedini koji je za sada odgovarao za rušenje u Hercegovačkoj je policajac Goran Stamenković. U iskazu tužilaštvo navodi da je na sporazum o priznanju krivice bio prisiljen, između ostalih od strane Nikole Selakovića, Vladimira Rebića, Dijane Hrkalović i Veselina Milića, a da će za uzvrat dobiti legalizaciju svojih objekata u Mirjevu. Iako, recimo, ovaj iskaz Gorana Stamenkovića stoji već više od godinu dana u tužilaštvu, mi nemamo nikakvu reakciju. Tu vidimo, nažalost, uticaj vladajuće stranke SNS na pravosudni sistem, pre svega na tužilaštvo i na policiju. Očito vidimo i u ovom iskazu Gorana Stamenkovića da je potpuni politički uticaj na policiju. Vidimo da se ništa ne menja ni sa zamenom i rotiranjem ministara. Prvo je uhapšena ekipa Belivuk-Miljković, pa su policajci našli njihove kontakte, poslovne, financijske, ovakve i onakve, sa beogradskim ugostiteljom Aleksandrem Kajmakovićem, koji je poznat kao Aca Bosanac. Pa su njega priveli. Pa je onda on u policiji rekao, mene je sa Belivukom i Miljkovićem spojio Kokeza i rekao mi da moram njima da prepustim obezbeđenje svojih lokala. Odnosno reke da plati. Tako je, mislim, suštini. Jer evo, oni su razbili mnoge restorane u Beton hali. I tako država dolazi do Kokeze. I tako mi saznajemo da Kokeza možda nešto ima sa cijim tim. I logično, onda privode Kokezu na informativni razgovor. I Kokeza, za koga zaista niko nije sumnjao, u koga niko nije sumnjao u tom smislu, dolazi i kaže, ja neću da idem do poligraf na pitanje da li nešto znam u pripremi ubistva Aleksandra Vučića. I ne samo na to. I 9 puta ponavlja da ga je savjetovao predsjednik Višnjeg suda u Beogradu, Aleksandar Stepanović, da odbije poligraf. E tako mi dolazimo do Stepanovića. Nije Stepanovića niko izvukao iz šešira i rekao on, ne. Kucamo na vrata zaboravljenih asova. Slaviša Kokeza je dobio od svoga kuma Aleksandra Vučića još jedan milionski posao, tek da se pokaže da kum nije dugme, da Elliot Ness voli da se bori protiv korupcije, ali samo protiv onih tajkuna koji nisu njegovi i protiv onih milijardera koji nisu njegovi kumovi. Tako da nakon malog nesporazuma među kumovima, sve je kao i pre i Slaviša Kokeza dobija nove milionske poslove od države i tu nikakvih više problema nema. I jedino što fali to je da ga vrati njegov kum na čelo Fudbalskog saveza, da smeni Piksija i dovede ponovo ovog Krstajića. Mislim da mu treba dati drugu šansu. Ja mislim da će na drugom uzastopnom svjetskom prvenstvu biti mnogo bolji nego na prvom i razumete, mislim, treba svakome dati novu šansu. Tako da, kažem, ako dođemo od toga, dakle, Tadić, nadam se da će mister da ostane i ovo ono, dakle, Tadićevu izjavu treba shvatiti vrlo ozbiljno. Čovjek se nada da Piksija neće smeniti pre svjetskog prvenstva i ja se toplo nadam da stanje Aleksandra Vučića se neće do te mere pogoršati, da on pribegne ponovo onome što je uradio sa Muslinom, što je prosto nezapamćeno i što se pokazalo kao potpuni fijasko. I to je ono što mislim da svi mi treba onako krajnje racionalno da shvatimo, da živimo u zemlji u kojoj nema nikakve odgovornosti i u kojoj je moguće da neko bude optužen da je 640 miliona evra ukrao na carini, da se celokupna carinska ta garnitura smijenila, da je dovedeno u nekih 50-ak potpuno novih ljudi, da problem sa tim uvozima, raspitao sam se vezano za ovo sa ovim poklonom koji smo dobili iz Madrida za ovu decu i tako dalje, kaže da je to ništa, da postoji problem sa uvoženjem svega, da su potpuno neiskusni novi ljudi dovedeni, zato što su ovi prethodni, kažem, radili svašta, ali je krajnje zanimljivo da neko sa tolikim parama i dalje dobija nove milione evra i nema nikakvih problema. Šta bi bilo da nemamo Eliota Nessa za predsjednika? Da li bi
Verica Barać prestala se okreće u grobu kad bi znala da imamo takvog jednog borca protiv korupcije, jednu takvu poštenjačinu, jednog takvog skromnog čovjeka koji samo jede boraniju i vozi se Škodom, nema račune u inostranstvu, ne zna da koristi mobilni telefon, praktično prosjak, razumete, praktično prosjak je. Samo svi koji se očešu od njega postanu milijarderi, svi kumovi, razumete, to nisu kumovi, to je klub milijardera Srbije. Svako ko je dva puta sa njim viknuo mrzim Partizan na Severnoj tribini, također postaje milioner. Svako ko je razbio glave navijača Partizana u periodu kad je on bio tamo na toj tribini, zajedno sa njim, on mora da postane milioner, neki postaju i milijarderi, ali razumete, kažem, on je skroman, jede boraniju, vozi Škodu, ne zna da koristi mobilni telefon, on je praktično prosjak. Razumete? On je praktično iskušenik. I kad imate nekoga takvog nad sobom, ko vam nenajavljen bane u avion, ko dođe, deli pare, razumete, mislim, najveći uspjeh ove reprezentacije je što jednog takvog boksuza uspjela da preživi i uprko svemu tome pobedi u Lisabonu. I onda otuda i takva reakcija, izvinite, predsjednika države, koji je zaista bio šokiran, nije mogao da veruje da čovjek koga je on u smislu javnog života, u smislu predsjednika FSS-a napravio, on je nastao od posle 2012. U smislu javnih funkcija. On je pre toga bio privatni ugostitelj sa Levog Beograda, ima valjda jednu ili jednu i po kafanu. On je kao takav, on je kao činjenica društveno-politička nastao zahvaljujući poznacima navoda vlasti Aleksandra Vučića. I sad on takav, po svemu sudeći, radi o glavi Aleksandru Vučiću. Jer izvinite, evo, greh na moju dušu, ako nešto lažem. Evo da objasnim, neka zamisli svaki gledalac, molim. Evo Žiko, zamislite vi, ima neki novinar ovdje u Pinku ili negde u nekim medijima gdje ste preradili, koga ste napravili. Od početka do kraja. I taj novinar je sad zahvaljujući Žiki. I taj novinar je ime i prezime zato što ga jer ga Žika u nekom trenutku primetio i od njega napravio novinar. I zamislite, Žiko, sad neki novinar, taj koga ste vi napravili, vama radi o glavi. Pa kako biste se, Žiko, vi osjećali? Kako bi se ja osjećao? Kako bi se bilo koji gledalo to osjećao? Ti nešto ljudi, znaš, ti imaš dobre informacije. Ali to su, znaš nešto... Žiko, ali to su šokantne stvari. Dakle, firma ili firme Slaviše Kokeza u ovom periodu, institucije i ministarstva s kojima je poslovo izradio ovo enormno bogatstvo su sljedeće. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, Vlada Republike Srbije, Uprava carina, Uprava za zajedničke poslove republičkih organa, Državna revizorska institucija, Javno preduzeće Elektroprivreda Srbije Beograd, Ministarstvo privrede, Direkcija za mere i dragocene metale, Prekršajni apelacioni sud Beograd, Javno komunalno preduzeće za javne garaže i parkirališta Parking servis Beograd, Javno komunalno preduzeće Beogradski vodovod i kanalizacija Beograd, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i obezbeđivanje kokezinog bogatstva, Grad Niš, Ustavni sud Republike Srbije, Transnafta AD, Javno komunalno preduzeće Beograd Put, Beograd, Ministarstvo rudarstva i energetike, Republički geodetski zavod, Javno preduzeće Srbija Gas Novi Sad, Javno preduzeće Jugoimport SDPR, to je ovo isto preduzeće koje naprednjaci uništavaju poslovima sa Krušikom. Javno preduzeće Službeni glasnik Beograd, dakle Jelena Trivan, Javno komunalno preduzeće Gradsko saobraćajno Beograd, Grad Beograd, Republička direkcija za imovinu Republike Srbije, Javno komunalno preduzeće Beogradske elektrane Beograd, Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Prekršajni apelacioni sud Beograd, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Republička komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, Javno komunalno preduzeće Infostan, akcionarsko društvo Aerodrom Nikola Tesla Beograd, Javno komunalno preduzeće Gradska čistoća, Javno preduzeće Gradsko stambeno Beograd, Javno preduzeće Urbanizam, Zavod za urbanizam Novi Sad, operator distributivnog sistema EPS Distribucija DOO,
javno preduzeće Pošta Srbije Beograd, Tehnološki fakultet Univerzitet u Novom Sadu, Agencija za bezbednost saobraćaja, Univerzitet u Beogradu, Fakultet organizacionih nauka, vrlo zanimljiv fakultet za Sinišu Malog, Privredno društvo za proizvodnju, preradu i transport uglja, Rudarski basen Kolubara D.O. Lazarevac, i njima je uzeo kajmak, Privredno društvo za distribuciju električne energije Jugoistok D.O. Niš, Crveni krst Srbije, Crveni krst Srbije je bio bitan da dobije usluge obavezno kokezinih firmi, Republički fond za zdravstveno osiguranje, Privredno društvo za distribuciju električne energije Elektrosrbija D.O. Kraljevo, Privredno društvo termoelektrane Nikola Tesla Obrenovac, Akcionarsko društvo Elektromreže Srbije Beograd, Privredno društvo za distribuciju električne energije Elektrovojvodina D.O. Novi Sad, dakle cela teritorija geografski da se pokrije, Moma Stanojlović Vazduhoplovni zavod, Kontrola letenja Srbije i Crne Gore i Tehnički fakultet Bor. Dakle, čuli ste spisak, objasnio sam mehanizam bogaćenja Slaviše Kokeza i njegovih firmi, privilegovan položaj u piramidi naprednjačke bučne, a očigledno kriminogene manjine, i videli ste jedan fantastičnu priču i čuli fantastičnu priču o uspehu, o odrastanju, nadrastanju ove države, bogaćenju i čoveku koji je došao u situaciju da danas, dok predsednik vizionarski pokazuje prstom gde će da stavi još jedan nepotreban stadion od 500 miliona narodnih para, evra, Slaviša Kokeza gleda negde između tog prsta i budućnosti u kojoj vidi svoje džepove dodatno napunjene. Toliko, hvala, izvolite s pitanjem. Ovde se konkretno radi o firmi ProInter, koja je umeđu vremenu ugašena prošle godine, i je jedno od naših pitanja zašto je ugasio ovako uspešnu firmu i koje su mu sad nove firme, pošto on sada ima i partnerski odnos u nekim od novih firmi. Umeđu vremenu je počeo da se bavi sportom kao funkcioner međunarodnim, pokušava da se čovek probije u međunarodne fudbalske krugove, tako da je pitanje sad komu vodi te firme, sa kojim ortacima i na koji način. Ja sam samo predstavio ono što se tiče ProInter firme Slaviše Kokeza i Eurosalon. Dakle, nemojte zaboraviti da je to jedna od najverovatno i uspešnijih akvizicija u istoriji svetskog kapitalizma, gde vi kupite firmu za 190.000 evra, a prodate jednu zgradu za 16 miliona evra državi Srbiji. Dakle, to je... Zašto ovo iznosimo? Zato što su to novac građana Srbije. Ovo su pare građana Srbije. Nije on otišao na berzu, veliki stručnjak Kokeza, IT stručnjak, otišao na međunarodnu privrednu utakmicu pa se bavio legalnim poslovima, nego ne, on se uhvatio kao deo pipka te hobotnice na državni budžet i budžete javnih preduzeća i ustanova, kao što ste čuli. Kad već pominjete i vladu i ljude u vladi, pa i u vrhu stranke, ko su ljudi u vrhu stranke koji su povezani sa uhapšenim ubicama i kriminalcima, a to pomenju vaši, takođe vaše kolege iz vrha vlasti, govore o nekim ljudima koji su povezani, samo ih ne imenuju. Ja večeras moram da govorim pre svega kao predsednik Republike i trudim se da najčešće tako govorim. Nažalost, ponekad sam primoran u odgovorima na pitanja da govorim i kao lider političke stranke, ali ću se večeras truditi da govorim kao predsednik zemlje koju vodim. Mislim da je veoma važno da nadležni državni organi rade svoj posao. I nije važno da li je neko iz SNS-a, DS-a, neke druge političke stranke, ja im, da budem iskren, ne znam naročito na imena, znam njihove lidere, pa da ne pogrešim sad u imenima tih stranaka. Da li je iz SPS-a ili radikala, bilo koje druge stranke, potpuno mi je sve jedno. I to država mora na takav način da se postavlja. Tako se država postavlja na svoje temelje. Tako država pokazuje da je država.
država mora da pokaže da onaj ko je počinilac krivičnog dela ne sme da bude zaštićen bez obzira na partijsku knjižicu. I koliko god ljudi iz SNS-a da je pogazilo zakon, moraju da odgovaraju i da odgovaraju pred zakonom i da snose posledice za to. I tu nema nikakve filozofije. I tu će se stvari gurati do kraja. Borba protiv organizovanog kriminala i korupcije mora da bude svakodnevna borba, mora da bude teška borba, mora da bude ozbiljna i mora da bude odgovorna borba. I u toj borbi ne sme da bude popusta za nekoga zato što pripada nekoj političkoj stranci. Ili ne. Ja sam pre svega uveren sam da će sve ove korupcionaške stvari biti lakše završene. Ja sam zabrinut zbog nekih drugih stvari koje su se događale i o tome nisam ćutao. Nisam ćutao ni u policiji, ni u BIA kada sam im se obraćao i na sastancima kojima niste prisustvovali pre 90 i pre 100 ljudi. Kada sam tražio da se rešava sve ono o čemu svi u Srbiji govore ili tiho govore, šapuću, pa smo to, kao što ste videli, rešili. I rešili smo i rešit ćemo tek mnoga ubistva iz prošlosti, ali ono što me brine, to je da poput onoga što se dešavalo 99. godine, prilikom ubistva Slavka Ćuruvije, kada je bio na merama, punim merama praćenja i nadzora, se dogodilo ubistvo. Jer je neko povukao pred ubistvo ljude koji su tu pratnju činili. Imali ste takvih 15 slučajeva ubistava do 2010. od 2000. gde su nadležni državni organi pratili određena lica, nekada iz kriminogene sredine, nekada koji nisu pripadali toj sredini direktno, ali su pripadali takozvanom bezbednostnom sektoru, kao što se sećate. Pa su ti ljudi ubijani na sred ulice. Znači da je neko iz vrha vlasti, iz vrha, nije to politički vrh vlasti, ne optužujem nikoga na taj način, ali neko iz vrha vlasti, izvršne vlasti je pomagao kriminalcima u lociranju i izvršenju ubistva. Ako ničim drugim, onda svojim nečinjenjem. Zašto sam ovo sve ispričao? Zato što i u poslednjih nekoliko godina imamo najmanje 3 slučaja ubistava dvojice lica direktno iz kriminogene sredine i jednog od lica koje je bilo advokat takvim licima, a sva ta 3 lica bila su na merama. I to punim merama. Ali to je sada iz vrha vaše vlasti. Upravo o tome govorim. I kao što vidite, ja o tome otvoreno narodu govorim. Da, ali ne govorite imena. A kada vaši kolege iz stranke, kada govore o ljudima iz vrha stranke, iz vrha vlasti, imam utisak da oni znaju tačno o kome se radi. Sad mi recite da li se varam. Nije moje da imam utisak. Ja imam utisak jer ne znam, ali vi morate da znate. Ne, oni su pričali o nečemu drugom. Oni su pričali o prisluškivanju, a ne o ovome o čemu ja govorim. Što se tiče ovoga o čemu ja govorim, o tome do sada vam niko nije pričao. Želeo sam da vam dam tu informaciju da ni po tom pitanju neće biti zaštićenih. Jer nije normalno da vi pratite nekog čoveka, a da se pravite da ne vidite da treće vozilo prati to lice. Mislite da će da prođe nekažnjeno? Neće. A sad ćete da vidite da ćete svi da budete pohapšeni, a to tek počinje. Koliko je duboko to ušlo u vlast? Po onome što sad znate. Ja ne mogu da vam to govorim na taj način, zato što bih time preuzeo na sebe istragu. Ja vam govorim o veoma pouzdanim saznanjima i o nečemu za što imamo dokaze u ovom trenutku. Dakle, imamo li dokaze da su određena lica praćena? Imamo. Imamo li dokaze da su ta lica ubijena? Imamo. Šta vam treba više? Izvinite, kako to? Samo da znam s kim su povezani u vlasti, eto to pitam. Pa to su vam lica iz izvršne vlasti, svakako. To su vam lica direktno iz izvršne vlasti. Govorite o ljudima koji su u policiji, koji su u nekim drugim službama. Ja sam pitao za ljude koji su u politici. To je već druga stvar. Ja ne želim da verujem da je neko iz politike u tako nečem učestvovao. Ja za to nemam nikakve pokazatelje. To znači, ako vas pitam vrlo konkretno, da li je Nebojša Stefanović častan ministar i čovjek od vašeg velikog poverenja ili neko ko je povezan sa tim svetom, budući da se takva klima stvarala posljednjih dana, šta ćete reći? U ovakve stvari o kojima sam sada govorio, niti bih pomislio, niti mislim da je on uvezan u to.
da budem sasvim iskren. Imam i zamerio sam mu mnogo toga, kao što pamtim izuzetne stvari koje je uradio i nisam od onih ljudi koji smatra da je bezgrešan pa da drugim ljudima greške ne praštam, a za ovo nisam ni pomislio ni jednog trenutka na Nebojšu Stefanovića, ali na neke druge ljude jesam, koji su veoma visoko pozicionirani. Znači, tu sad govorite o tom brutalnom kriminalu, ne govorite o korupciji. Govorim o organizovanom kriminalu. Ovde ne govorim pre svega o prisluškivanju i o nekim drugim stvarima, što je bio u svakom slučaju Nebojšin posao da zna. Znači, zamerate mu da nije znao ili mu zamerate da vam nije rekao? Ja njemu zameram pre svega na objektivnoj odgovornosti. I to sam mu rekao više puta u lice. To nije tajna. Ali niko neće biti zaštićen ukoliko učestvuje u bilo kakvim kriminalnim radnjama. Za ovo nisam pomislio ni jednog sekunda na njega. Znam ja dobro na koga sam mislio i znaju svi oni na koga sam ja mislio. Ali nećete to reći? Ne, znaju oni ko je uvezan sa tim ljudima i znaju čak i o kojim ubistvima je reč. Prosto, to su stvari koje... Sve ovo drugo. Dobro, kad ćemo... mene... to nisu stvari koje mogu da ostanu skrivene, to su stvari koje moraju da se saznaju. Nije za šalu ni to što prisluškujete predsjednika Republike. Na kraju krajeva, time možete da ugrozite moju bezbednost, da pokažete da želite da provedete državni udar, da trgujete sa nekim stranim službama da biste nekoga srušili sa vlasti, da vam to služi za ucenu. Svakako su nečasni motivi iza toga. Ali, to je sitnica. To je bukvalno sitnica u odnosu na to da neki ljudi budu ubijeni. Uz to da mi kao država nismo preduzeli svoje mere, da bez obzira na to da li su ti ljudi iz sveta kriminala ili ne budu zaštićeni. Od ubistva. Ne od istraga, već od ubistva. I to je nešto oko čega nema popusta nikada i nikome. Ali to će rešavati institucije, tužilaštvo, sud i slično. Hoće li biti... Kao i ubistvo na šinama. Da, ali šta će biti sa političkom odgovornošću? To je nešto što vi možete da sprovedete, ne treba vam sud za to. Što se tiče političke odgovornosti, kao što vidite, mene nije sramota i otvoreno govorim narodu istinu. I govorim ovde, na vašem kanalu. I stvari koje... bi vam svako drugi prećutao. I govorim o tome koliko mi problema imamo. I večeras upozoravam ljude u Srbiji da znaju, pošto sam sad video i slušam šta govore ljudi. Pa nama je rečeno da mi to nosimo našim protivnicima koje treba se pomognu, da to nosimo za stranku. Nemoj, molim vas, niko da daje za našu stranku pare. To molim ljude. Nemoj da vas lažu. Ti koji vam to kažu su kriminalci. I lažu vas. To govorim celom narodu sada, svim ljudima. Nemoj da vas lažu. Naša stranka ima dovoljno novca. Imamo mnogo novca jer taj novac ne trošimo i ne bacamo. Mnogo novca imamo koje dobijamo regularnim putem iz Skupštine Srbije zahvaljujući ogromnom broju narodnih poslanika u skladu sa zakonom, a još smo to smanjili, naša primanja za 33%, ako se sećate. Zakonski. Imamo ogroman novac. Na šta da ga potrošimo? Na šta da ga trošimo? Ne trošimo ga ni na šta. Ako ga potrošimo, potrošimo ga na humanitarne stvari, odnesemo nešto nekoj deci, odnesemo neku crkvu, džamiju ili bilo gde drugo. Da, dakle, molim samo ljude, evo ja to još jedan put molim, nemoj da vas lažu. Čim vam dođe neki u lokalu i kaže to mi je za stranku, recite mu ti si kriminalac. Dakle, i prijavite to. Taj novac sigurno ne stigne do stranke, nego ode u neki bolji... Ali recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da... Jesam i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posledice za njih? Osim što ste ih ukorili. Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. I to ćete tek da vidite. A neki su već izgubili te funkcije. Šta znači da ćemo da vidimo? Nećete nam sad reći, nego ćemo saznati ko nije na funkciji. Dobro, dolaze izbori posle izbora. Pogledajte kako je ta stranka... Ali bit će znači narednih najmanje godinu dana na funkcijama do izbora? Ne, neki već nisu na funkcijama. Šta je sa onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni. Ali će svakako biti smenjeni. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ludilo zvano Srpska napredna stranka je počelo u velikoj meri da doživljava imploziju. Dakle, počeli su da propadaju unutra. I to je
možda najvažnija i ujedno najsrećnija vest koju smo mi kao građani Srbije, pogotovo mi koji smo opoziciono nastrojeni, mogli da čujemo. Naime, iz dana u dan vidimo da su sukobi koji izazivaju tu imploziju postali sve žešći i žešći i sve veći i veći. Čak je to došlo dotle da oni jedni druge, dakle pripadnici tih unutrašnjih klanova, kidnapuju, gepekuju, pakuju afere koje sad već izlaze u javnost, čak se i hapse pripadnici suprostavljenih grupa, dakle oni koji nisu trenutno po volji Aleksandru Vučiću ili kada on neku grupu hoće da oslabi odnosno na neku drugu, dakle sad je došlo i do toga. To je plodno tle da dođe do konačnog sloma te u osnovi kriminalne organizacije. To je plodno tle da se desi ono što se na iznenađenje mnogih 2012. desilo Borisu Tadiću ili, čak možda još bolje rečeno, ono što se desilo Slobodanu Miloševiću 2000. godine. Da unutrašnje strukture toliko među sobom zakrve da ili otkažu poslušnost ili kreću u nešto što se zove beli bojkot ili čak otvoreno pređu na suprotnu stranu i krenu da ratuju sa centralom, odnosno u ovom slučaju sa Aleksandrom Vučićem i njegovim najbližim saradnicima, jer državu i sve što se kod nas dešava vodi svega nekoliko ljudi koji su svi u rodbinskim i kumovskim vezama sa samim Aleksandrom Vučićem. Šta je najnovije što smo mogli da vidimo? Evo danas, uhapšen je čovek koji je u javnosti prikazivan kao graditelj, kao veliki humanitarac, kao neko ko ima centar za spasioce, kao neko ko je rado viđen gost uz Aleksandra Vučića, koji je sa tim centrom za spasioce defilovao u raznim policijskim i vatrogasnim vežbama širom Srbije, koji je čak prisustvovao i međunarodnim vežbama koje država Srbije organizovala. Tamo su se snimali i slikali sa Vučićem i na taj način, dakle, između ostalog dobijali legitimitet da su ljudi verovali da je to neka zvanična državna organizacija, jer je čak su i logo i oznake i uniforme, sve je bilo slično kao što i državne institucije imaju. I to je jedna u nizu takvih grupa koje postoje, dakle, to je desetine i desetine takvih grupa koje okupljaju na hiljade i hiljade ljudi postoje u Srbiji, koje se mogu nazvati praktično parapolicijskim i sve one su u vlasništvu ili u funkciji Srpske napredne stranke različitih delova, ali još uvek su svi u poslušanju Aleksandru Vučiću. Međutim, on, kao što rekao, ušao je u sukobe, odnosno ušli su u unutrašnje sukobe i sada su počeli među sobom da se hapse, potkazuju i sve ono što se radi kada ste u sukobu sa nekim, a deo ste nečega što je nalik na stranku, u stvari nešto što je paravan za kriminalnu grupu, a zove se Srpska napredna stranka. Taj čovek uhapšen pod optužbom da je u funkciji Zorane Mihajlović. I greh mu je što je u funkciji Zorane Mihajlović i dakle što je njena očigledno neka vrsta pretorijanske garde. Ili bar je optužen za to. I mi onda saznajemo sada da on ima džipove, kvadove, vozila, plovna vozila, kamione i ko zna šta sve ne, opremu vrednosti desetine miliona evra i više od 150 ljudi, ono što bi narod rekao pod oružjem, obučenih, treniranih, da ima objekte u Jajincima koji zauzimaju ogromnu površinu, gde ima strelište, dakle da ima praktično jednu parapolicijsku organizaciju, koja je ko zna šta do sada radila. Optužuju ga da je reketirao neke biznismene. Ja postavljam pitanje, ako je tačna optužnica da je reketirao neke biznismene, pa koliko mu je u tome pomogao Vučić koji se slikao sa njime i dao mu legitimitet praktično državne institucije? Koliko mu je pomogao u njegovom poslu reketiranja, ako je tačno, kažem, da je on to zaista radio? I šta to znači? Da li to znači da Zorana Mihajlović nekoga reketira? Ako je tačno da, što pišu neki provladini tabloidi, da je on čovek Zorane Mihajlović i da je u njeno ime radio to za šta ga optuži. Pa sad, ako je Zorana Mihajlović reketirala, ako je Vučić tome davao legitimitet, pa da li to znači da su njih dvoje takođe kriminalci i reketaši?
Ja mislim da je odgovor na svako to pitanje da. Jer iz iskustva s naprednjacima vidimo da se oni svi bave kriminalom. Tamo nema nikoga ko je pošten čovek, govorimo o ljudima na funkciji. Tamo nema nikoga ko nema debeo kriminalni dosije. Tamo nema nikoga ko ne ucenjuje jedni druge. I tamo su svi, kao što rekao, kriminalci. I oni su čak pokušali da te svoje kriminalne, parapolitičke, paradržavne, parabezbednostne, paravojne formacije legalizuju kroz zakon o unutrašnjim poslovima. Nedavno je bio predlog da oni mogu da se koriste i kao zvanične policijske snage. Srećom to je odbijeno jer se javnost pobunila. Ali to ne znači da je to dugoročno odbijeno. Kao i sve drugo, kao Rio Tinto, kao drugi marifetluci. Verovatno je odloženo samo za posle izbora, gde Vučić planira da pobedi, podmićivanjem naroda, ucjenjivanjem naroda, upravo korišćenjem ovih parapolicijskih i kriminalnih družina, pa i same policije i samog državnog aparata, ne bi li preskočio tu cifru od 50% plus 1 u prvom krugu i ne bi li pobedio. To je njegova ideja. Da bih onda legalizovao, sad i pomalo disciplinuje da to ne bi sve eksplodiralo, posle planira da deo legalizuje, da deo uhapsi, da kaže evo ja se borim protiv kriminala i da na taj način pokuša da dalje vrši vlast kao navodno pošten čovek. Sve jasnije da je u toku već izvesno vreme i da i dalje traje svojevrsna operacija specijalnog rata koji ima za cilj destabilizaciju Srbije, rušenje legalne i legitimne vlasti i dovođenje na vlast nekih koji bi slušali te moćnike. Ko učestvuje tu? Mafija, opozicija, nevladine organizacije. Ovi naši su izvođači prljavih radova, a ovi sa strane i ovi finansijeri su oni koji osmišljavaju i plaćaju. Ali tu je i deo policije, deo službi bezbednosti, deo funkcionera SNS-a. Evo, bilo je govora da dva ministra su učestvovali u ovoj zajedni. Srbija to podvela pod mafiju. Mafija je po definiciji, Mariću, ti to... Oni su mafijaši, oni nisu političari, oni nisu ni nezavisni mediji, nisu... Oni za koje se dokaže da su učestvovali u svemu ovome, aktivno, da su podržavali, da su finansirali, svakako su mafijaši. Mafija je, kao što znamo, definicija organizovanog kriminala je sprega kriminalaca i državnih i paradržavnih struktura. Ja sam na poligraf išao oko gluposti, da bih pokazao narodu da ne lažem, a čim neko ne ide na poligraf, meni je to vrlo čudno. Ali da je on nešto planirao ili da je čuo nešto po tom pitanju, to je za mene neverovatno, jer ni njemu, ni svima njima nisam na senku zgazio. Nikad im ništa, nažal, nisam uradio. Ni ja, niti bilo ko iz moje porodice. Ja u to prosto niti želim, niti mogu da poverujem. To je sve što mogu da vam kažem. I neka nadležni organi rade svoj posao, ništa više od toga. Pa dve godine i više od dve godine vi slušate svakoga dana kako je Milan Radojičić ubica, izvršilac, a Vučić je skriveni nalogodavac i tako dalje. To je sve vreme u podtekstu, ali tako? A šta ćemo sad? I džabe je bilo što sam im govorio da smo mi ispitali i čovjek je prihvatio, za razliku od nekih drugih, prihvatio je da ide na poligraf. I prošao na poligrafu. Pao je na nekim drugim temama. Tako da znate da nije mogao da prevari poligraf, jer je pao na nekim drugim temama. Ali je prošao poligraf po pitanju ubistva Olivera Ivanovića. Mi smo znali sa sigurnošću da on u tome nije učestvovao. I šta ćemo sad? Dve godine laži. Što Gaga Antonijević ne snimi film o Vučiću, taj bi se... O porodici Vučić bi sigurno bio Oskar. Ko keza, ali dve reči. Da. Ko keza. Znaš, ono, to kjeza, bi bio hit. Ono, kao, znaš, ono, malo italijanski šmek. Ko keza. Ko keza. Ko keza. La kokeza. Ko keza, perché? La kokeza. La kokeza nostra. A ne, on je stvarno onako, naš, onako, kako ga vidiš, markantan lik, onako. Vidi se da igra u fudbalu. Ko keza nostra. Ko keza, no. Ej, ko keza, ljudi moji, zemlje.
Srbijo, brate. Ne, ali ti si pandura, ti me pitaš, a ja sam kokeza, ajde. Jel bre, ti si teo da ubiješ bre predsjednika? Ne, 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 ne. Šta ne, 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 ne? Ajde na poligraf. Ne, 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 ne. Kako ne? Pa čekaj, si teo da ubiješ predsjednika? Ne, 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 nisam. Kako, brate, pa priča se o gradu. E, tačno si teo da ubiješ premijer? Gospodine, policajac, evo šta se desilo. Majke mi, nemojte na poligraf, molim vas, oni su tako opasni, oni imaju uši na svi strani, oni hoće da ubiju predsjednika, ali ja ne, ako ja kažem ko su oni, ode meni glava, ode meni sve. Nemojte, molim vas, na poligraf. I brodarac. Senjor, no por favor, no por favor, senjor. Per kje? Per kje? Por kje de la tesmale mi vida? Ali to je samo malo struje kroz telo, ništa više. No, no, senjor, por favor. Ne, ja ću otići u zatvor. Ja ću da idem u zatvor, da. Evo, čekam da me sud obavesti kad idem u zatvor. Dragan Đilas je znao tajnu koju sam ja jutros otkrio u novinama. Kako se pare stiču. U tanjiru, znaš kako? Kako? Baciš krupnu sol u tanjir, a onda uzmeš onaj štapić od vanile i to provrtiš i staviš u novčanik i pare same uleću posle novčanika. Imao je on bolji recept, Žiko. To je taj njegov takozvani, kako je on rekao sam za sebe, mašinski mozak. On je umeo da oduzme 20% od 100%, pa onda od tih od tog ostatka da oduzme još 20%. I onda se tako obogatio, to vam rekao na svojoj televiziji. Tako je, mrtav vladan i ozbiljan. Dakle, ali to što ste pomenuli, ta istraga, ona je pokrenuta kad? Ima tome već skoro... Pa šest meseci. Pa više, to je bilo na početku ove godine, ili tako? Sad je već skoro kraj godine, znači ima puno vremena. A čemu to se zapalilo, pa ništa posle? Pa zato što je to zapelo tamo gdje bi moralo da se rasplete. Dakle, to se zaplelo tamo gdje bi moralo da se rasplete u tužilaštvu. A tužilaštvo znamo kakvo je u Srbiji. I onda oni to sad, pošto možda postoje neke šanse da se uskoro nešto o tome sazna, onda oni sad pokušavaju da iskoriste neku aferu koja je, videli ste ovo, Pandora, kako se zove, kao ovaj nakit. Pandora papiri, pa hoće da kažu da je neko drugi neka. Pa opet vraćaju priču, staru priču o Siniši Malom, koji ima 24 strana. Iako... Sinji kukavci ili tupavi tupavci, pa u tekstu koji su oni objavili na tom Kriku Cinsu, ne znam gdje već, piše da je banka stavila hipoteku na 24 stana. Dakle, ne Siniša Mali, banka, i naravno onda banka prodavala. Pa nije, ljudi, pa mi govorimo o neka 24 stana tamo negde u nekom mestu Pomori, ili ako se je dobro upamtio, na obali Crnog mora. Pa šta, koji ludak bi kupio 24 stana tamo? Čovjek ima jedan stan i ne krije. A to je, dakle, ali Siniša Mali će to sam da objasni danas, vidio sam da je najavio konferenciju za štampu oko 10 u Skupštini Srbije i on će sam to da kaže. Na kraju krajeva da se podsjetimo, istraga o toj aferi, Kobajagi aferi 24 stana je pokrenuta u zvaničnim državnim organima. Siniša Mali je potpuno sarađivao. Dakle, sarađivale su i bugarske istražne vlasti i tako dalje i došlo se do zaključka da to nije tačno. I sada neko to podgreva ponovo. I sada u tim Pandorinim papirima piše, na primjer, da je, zamislite, kao veliki i strašan skandal koji se odnosi na Srbiju, hoće da se kaže, da je Nikola Petrović imao, znamo svi ko je Nikola Petrović, da je imao 98. godine neke pare i bio neki ovlašteni na nekim fondovima. Čekajte, 98. godine. Nikola Petrović nije, ja poznajem Nikolu Petrovića dugo godina, mi smo i kumovi. Dakle, Nikola Petrović 98. godine nije poznavao Aleksandra Vučića. Oni se nisu poznavali. Dakle, i on je 98. godine imao neke pare. Pa da, kakve to veze ima sad sa bilo čim? Nego se, kako da vam kažem, svim tim spinovima i tim Krik Cins i ostalim režiranim, izmišljenim, lažnim aferama pokušava da se sakrije istina, pokušava da se sakrije suština. Između ostalog i ovo o čemu ste vi govorili. Šta bi sa Đilasovim računima? Mauricijus, Hong Kong, sećamo se svi. Delaware u Americi, Švajcarska. Šta bi s tim? O tome se govorilo u martu kada je to bila aktualna tema. Šta bi s tim? I jedno vreme se... A kako je sad, dakle, Đilas rekao nije tačno, objavio nešto kao nije na ovoj adresi, nego na ovoj adresi. Šta bi tužilaštvo s tim? Banka jeste. Gde ste vi, gospodo, iz tužilaštva da kažete šta je tu istina? Zašto ćutite? Što se krijete? Gde su svi nadležni koji to treba da utvrde? Da je neko drugi na meti toga, da tako bi bilo odmah drugačije. Dakle, ovdje se radi od početka do kraja samo o čistim lažima i o bolesnoj mržnji. Nema ovdje ničega drugog. Pa evo jutro dok sam dolazio kod vas, ja ne vjerujem šta sam vidio. Optužuju sad izmišljaju da je predsjednik Vučić
u tajnoj vezi sa jednim novinarom. Šta? Sa jedne druge televizije. Dakle, da je u tajnoj vezi sa... Šta je predsednik u vezi sa nekim... Sa jednim našim kolegom, novinarom, da ne pominjem sad, videće ljudi da... Dakle, čekajte, prvo su tvrdili da je neki švaler, da ima neke, ne znam, ovakve, onakve žene, da je... izmišljali, poturali. Sad odjednom izmišljaju da je homoseksualac. Može sve, čak. Pa šta je sledeće? A šta je sledeće? Ali znate zašto oni to rade? Znate zašto oni to rade? Zato što ne mogu njemu da nađu ni jedan račun. Evo, ja sam apsolutno siguran, 100% sam siguran da Aleksandru Vučiću, predsednik ove države, ne mogu da nađu ni jedan tajni račun bilo gde. Ni u Srbiji, ni van Srbije. Ni po tim Panama, ni po Pandora, ni... Ne mogu da pohvatam sve te afere. Čik njemu nađite jedan papir? Nema. Čim njemu nađite jedan račun? Nema. A Đilasu ne treba da tražite račune po inostranstvima. Ne treba da mu tražite, ne treba da mu izmišljate da je u vezi sa ovim novinarom ili onim. Njemu imamo na računima njegovih firmi, dok je bio na vlasti u Srbiji, 619.688.269 evra. On sam prijavio, dok je bio na vlasti, toliko po znacima navoda zaradio. Dakle, ne mogu oni da kažu da nešto u Srbiji ne valja. Evo, jutro sam gledao podatak. Jutro, evo, zapisao sam da ne bude da sam nešto pogrešno rekao. Dakle, Belivuku i toj njegovoj ekipi bila ideja da otmu što više para i da budu što moćniji, a nekim drugima koji su stajali iza njih, ovako ili onako, je bila ideja da sruše državu Srbiju, da bi onda oni na tome mogli da profitiraju. Svako iz svog ugla. Neki u Crnoj Gori iz njihovog ugla, neki u nekim drugim zemljama iz njihovog ugla, neki ovde u Srbiji iz svog tajkunsko-politikanskog ugla. I onda otuda i takva reakcija, izvinite, predsednika države. I neko kaže to ne valja. Ko je zaista bio šokiran, nije mogao da veruje da čovek koga je on u smislu javnog života, u smislu predsednika FSS-a napravio. On je nastao od posle 2012. U smislu javnih funkcija. On je pre toga bio privatni ugostitelj sa Novog Beograda, ima valjda jednu ili jednu i po kafanu. Ne mogu ovi iz opozicije, na čelu sa tim nesrećnim Vukom Jeremićem, da kažu da to ne valja. On je kao takav, on je kao činjenica društveno-politička nastao zahvaljujući, po znacima navoda, vlasti Aleksandra Vučića. I sad on takav, po svemu sudeći, radi o glavi Aleksandru Vučiću. Dakle, neko je imao ideju da sa nekim informacijama, verovatno, ucenjuje šefa države, da ucenjuje i trguje sa tim informacijama i to je samo po sebi strašna informacija. Naravno, to niko nije radio sam od sebe. Ja sam apsolutno ubeđen da niko, kogod da je taj čovek iz vrha države koji je naložio i stajao iza te akcije prisluškivanja predsednika, dakle, da to nije uradio sam. Sigurno su tu i neki strani centri moći, ali sama činjenica da je neko se usudio iz vrha države, a očigledno je sada da je to neko iz vrha države. Kad kaže vrha države, to je čovek koji je očigledno... Pazite, da bi neko organizovao prisluškivanje predsednika države, taj neko mora da bude mnogo moćan čovek. Iz policije. Jer to nije samo... Iz policije, pazite. Mnogo moćan čovek. Iz bezbednosnih struktura. Dakle, vi najverovatniji iz policije. Dakle, ne mogu oni da kažu da nešto u Srbiji ne valja. Vi imate podatak da je neko iz vrha države, a to može da urade samo neko iz vrha države, prisluškivao predsednika 1572 puta, sad vidimo. To znači da su njegove komunikacije praćene godinama. Sve ovo počinje sa aferom prisluškivanje, ali se nastavlja sa ovim, kako bih rekao, velikim zlom koje je otkriveno kod ovih mafijaša iz grupe Veljka Belivuka i Marka Miljkovića. To su ljudi sa kojima su neki iz vrha države, iz vrha bezbednostnih struktura blisko i najbliže sarađivali. Sarađivali sa ljudima koji su svojim suparnicima sekli glave, maltretirali ih i mučili na najjezivije moguće načine. Dakle, oni su bili ubeđeni da su zaštićeni i da im niko ne može ništa. To nam najrečitije dokazuje njihova bahatost. Bahatost u činjenici da su oni u nekom trenutku pomislili da mogu da prate, prisluškuju i pripremaju veliko zlo, prate i prisluškuju predsednika države. Ohrabrivao je neko iz vrha države. To su, nisam baš neki stručnjak za te telefone i to, ali su mi objasnili u policiji. Ali su mi objasnili u policiji. Ali su mi objasnili u policiji. Kome je to služilo i zašto? Najmanje jedan funkcioner, a prema mojim saznanjima i troje i više,
su gotovo svakodnevno u tom periodu dobijali izveštaje na belo, kako kažu u policiji, dakle prekucane transkripte. Danas, od juče, jučerašnjih razgovora, svih razgovora ili većine razgovora predsjednika Vučića. Dakle, kad njima predsjednik kaže, vaše istraživačko novinarstvo se svodilo na to da objavljujete fotografije dobijene tokom tajnog praćenja moga sina. Jesu li to ovi iz Krika pokušali da demantuju? Nisu. Zašto nisu? Jer je to istina. Dakle, mi sada vidimo... Da li su bili na vezi sa policijom i sa očigledno tim... Očigledno jesu. Sa tim djelovima odmetnute policije, paralelne struktura... Tako je, očigledno jesu. I očigledno je to jedna velika i krupna igra iza koje stoje i stranci koji finansiraju te šatro istraživačke novinare i njihove kvazi mreže. Onda oni krenu da etiketiraju, da vređaju da smo glupi, sendvičari, idioti, ovakvi, onakvi. Kad god nemaju ni jedan argument, ja volim i na Twitteru da se raspravljam argumentima. To, onda kad nemaju argument, izvuku Vlado onu klupu kako vrtim. Čekajte ljudi, pa ja sam seljak čovjek, ja volim što sam seljak. Ja sam narodski čovjek. Mene kad pogodi pesma, umjesto da razbijam čaše što neki rade, ja dignem stolicu, klupu i ovako, šta je tu loše? Je li to neki... Crko, da Bog, da. Pa šta sam, ja sam i tad valjda kod tebe isto digao stolicu na toj proslavi. Jeste. Gore, pa su i to napravili vidi ovi bahati. Pa ste, ko je to bahato, sko... Izvinite, jesam ja nekog udario, jesam ja napravio... Šta je problem? Pa sam na nekoj... A to sad ima ta ružna navika da svi sve snimaju. Kod mene u redakciji, za Novu godinu sad, 30. uveče. To je bila šala interna, mi se zezali, šalili se. Uzmem neku dasku i polomim je, pogodi me pesma i sad, to je bila neka interna šala. I neko to snimi i pošalje prijatelju i prijatelj i to izađe na mrežama. I kažu, vidi ovog bahatog. Šta je bahato? Moja daska, moja glava, moja redakcija. Jesam li nekog uvredio, jesam nešto uradio? Da li ja imam čudan način slavljanja nekonvencionalan? Povjerovatno imam. Zna, ja ću otići u zatvor. Da li smo negdje bili bahati? Ja ću da idem u zatvor, da. Evo, čekam da me sud obavesti kad idem u zatvor. Uvijek je nekako bahat.